Predsedniče, hvala što govorite za televiziju Pink. Pretpostavljam da ima važnih tema. Juče ste se vratili iz Brisela, Kosovo, dijalog Beograda i Prištine, ali ja ovaj razgovor ne mogu da ne krenem sa onim što je danas odjeknulo kao bomba u javnosti i gotovo svim medijima, a radi se o jednom, da kažem, najvećem korupcionaškom skandalu u državnoj upravi, i to sa elementima, to smo mogli da vidimo i na početku našeg dnevnika, fizičkog nasilja, mučenja i to sve od strane Marka Bastaća, potpredsednika Đilasove stranke. On je svog kuma mučio, zlostavljao. Pa kako država može da reaguje na ovako ponašanje političkih funkcionera? Hajde ja kažem nešto što je za ljude sigurno sam mnogo važnije od svega toga, iako ne podcenjujem značaj ove teme. I reći ću zašto je važno da nekoliko reči i o tome kažem. Ali postoje svakako važnije teme koje ljude više zanimaju. Želim da obavestim javnosti, građane Srbije, da smo treći kvartal završili sa flash procenom, dakle prvom procenom rasta od 4,7%, što je u prve tri zemlje Evrope, verovatno i u prve dve zemlje Evrope za treći kvartal ove godine. Stopa rasta je izvanredna, što znači da ćemo do kraja godine preći ne samo 3,5, već očekujemo i 3,6-3,7% ukupnu stopu rasta za 2019. godinu, što znači da dobro... A to znači za naše građane? Da postižemo dobre rezultate i da ukoliko tako nastavimo i u prva dva kvartala naredne godine, ljudi mogu da očekuju dalje još značajnije poboljšanje i povećanje životnog standarda. Sa druge strane, još jedna stvar koja mislim da je ljudima do skora bila najvažnija, više nije, i na to sam ponosan, jer ljudi danas traže visinu plata, kvalitet života, a sve manje govore o poslu. Prvi put očekujem da narednih dana dobijemo i zvanične podatke da je Srbija po nivou nezaposlenosti gotovo na nivou Evropske unije, odnosno prvi put da se spustimo na jednocifreni broj, dakle na jednocifreni procenat, to da bude ispod 10%, dakle stopa nezaposlenosti u Srbiji. Ako se to dogodi uz ove plate prosečne koje će biti preko 500 evra, zaista za kratko vreme smo postigli nešto što će ući u udžbenik. Ja znam da ljudi nikada nisu zadovoljni, ali sam ponosan na te rezultate i hvala penzionerima, hvala mladim ljudima, hvala svima, a posebno treba da radimo mnogo za ove mlade ljude i da ovaj plan o srpskom snu, sa kojim su se mnogi podsmevali, krenemo da ostvarujemo, da gradimo stanove za mlade, da im omogućimo da kupe automobile pod povoljnim uslovima, da sve ono što ne mogu lako da imaju ni u Nemačkoj, ni u Austriji, ni u Švajcarskoj, da mogu da ostvare u svojoj Srbiji. To su mnogo važne stvari za nas. To su dobre vesti za našu zemlju. Da, to su veoma dobre vesti. Kad ovo govorim, ljudi preko toga pređu zato što kažu ja to ne vidim istog dana ili istom sekundu, ali svi ljudi itekako dobro vide svakodnevni napredak. I ljudi koji žive u ovom gradu i u drugim gradovima. I naravno da to ne ide tom brzinom i tim tempom kojim bismo mi hteli. Ali Srbija zaista ide u dobrom smeru i srpska ekonomija pogotovo. A može brže? Tu verujem da vam postavljaju pitanje i obični građani. Pa ja znam da mi smo svi nestrpljivi i mislimo da bismo, ne menjajući, prvo može brže kada radimo više. Mi radimo više i zato uspevamo da postignemo određene rezultate. Ali ne možemo da postignemo više, a da ne radimo više. I sa druge strane, i zato bi bilo fair kada bi svako sebi postavio pitanje, jesam li ja zaista uradio mnogo više da toliko možemo da zarađujemo. I sa druge strane, nemojte da smetnete sa uma poziciju sa koje ste krenuli. Nemojte da smetnete to sa uma. Dakle, ja samo želim da vam kažem da je minimalac bio u evrima 152 evra. Da će sada biti 254 evra, što je 65% povećanje minimalne zarade za svega 5 godina. Dakle, od kada sam postao predsednik vlade. Da li je to dovoljno? Pa naravno da nije. Da li je čovjeku dovoljno 30.000 koji prima minimalnu zaradu? Pa nije, ali da li mu je bilo dovoljno 16.000, pri čemu inflacija, zanemarite, možete kažete 20.000, računajući realnu stopu inflacije u međuperiodu. Dakle, nekada smo živjeli sa 20.000 realnih, danas živimo sa 30.000. Da li je tih 30.000 više od 20.000? Svakako da jeste, tako da može li brže? Mora da može i siguran sam da može brže, ali da li je mnogo toga urađeno i da li se mnogo toga pravi? Zato što smo to sistemski uradili, čini mi se,
mnoge grane uvezali. Danas se ponosimo i izvozom IT, softvera, dakle, i svega drugog. I ne zaboravite da je naš izvoz porastao u odnosu na, recimo, 2011. Tada je naš ukupan izvoz iznosio 11 milijardi. Danas naš izvoz iznosi 23 milijarde. Dakle, ja mislim da to govori mnogo o napretku srpske ekonomije, o napretku srpske privrede. Ali i dolaskom novih fabrika i ove godine očekujem da ostvarimo apsolutni rekord u broju u nivou stranih direktnih investicija i da povećamo našu razliku u odnosu na okolne zemlje, uključujući i mnoge zemlje Evropske unije, pritom računajući i Hrvatsku i Bugarsku, dakle i one koje su ispred nas po stopi razvoja, tako da, što govori da ćemo ih brže sustizati nego što smo se i sami nadali. Ja znam da vi volite o ekonomiji da pričate jer su potpuno ti rezultati i vidljivi i to su neke činjenice i argumenti sa kojima izlazite, ali da vas vratim na ono... Da li su vidljivi ili ne, to je uvijek pitanje emocija. Ja sam siguran, ljudi koji ne žele da stave povez preko očiju to mogu dobro da vide. Zato sam zahvalan mnogim ljudima koji to primećuju. Zato sam se zahvalio od Bože Maljkovića, Karija Pešića, Gorana Bregovića, Bore Đorđevića do akademika Dragoslava Mihajlovića, dakle, legende. Čovjeka koji je pisao knjige sa kojima smo odrastali, čovjeka koji, ne znam šta bih mogao da dodam, dakle, a da ne pogrešim ili da kažem malo i nedovoljno, koji kažu da primećujemo promjene. Ali to mogu da kažu ljudi koji se ne plaše reakcije onih koji kroz toplog zeca provlače svakoga ko bi rekao neku pristojnu reč. Tako, retki su oni koji uspeju da izbjegnu to, poput Duška Kovačevića, koji uvijek ima fantastično slovo za sve one koji bi da ne rade ništa, a da imaju mnogo i tako dalje. Tako da, mnogo hvala tim ljudima što cene trud, što poštuju rad i ne mogu da vam opišem koliko sam im zahvalan za to. Ajde da se vratimo na ono moje prvo pitanje. Zašto sam prihvatio da govorim o tome? Samo u jednoj rečenici, onda bih da napravimo kratku analizu. Prihvatio sam zato što, ne zato što u pitanju jedan predsjednik opštine. Obično bih govorio da su u pitanju predsjednici opštine iz stranke koju ja vodim. Više ih je uhapšeno, prezumpcija nevinosti postoji, određeni postupci se protiv njih vode za različite stvari, mnogo, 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 mnogo manje. Mnogostruko puta manje nego što je ova stvar o kojoj danas govorimo. Ali tu leži moja namera da govorim o tome jer se danas vidi kakvoj opasnosti smo mi bili izloženi i gde je moglo naše društvo da završi ukoliko bi se dogodilo da ti i takvi ljudi preuzmu da izgine vlast i kakvom bismo nasilju, mafijaškom ponašanju i divljaštvu bili izloženi. Dakle, ja nemam nikakvih sumnji da ono što je rekao gospodin Lešnjak je istina. Sasvim lično govorim, nikakav pritisak ni na koga ne vršim. Ja sam sreo, kao što ste videli, neposredno pred ulazak u studiju ovde Mladena Mijatović i Željka Mitrovića. I oni su mi rekli da pažljivo pogledamo ovo večeras što su uradili razgovor. Sad ćemo vidjeti i delove. I ukazali su mi na određene detalje za koje sam šokiran i ne mogu da verujem, te ću sa pažnjom da ispratim to večeras. Jer ti detalji, takvi detalji govore, nikada muškarac ne bi rekao nešto tako da to nije istina. Nikada čovjek ne bi rekao nešto tako da to nije istina. Ali neka ljudi sami procene. Nije to najvažnije. Nekoliko zaključka koje iz svega ovoga u poslednjih nekoliko dana možemo da izvučemo. I počet ću od svoje krivice. Kada su počeli protesti tamo u decembru mesecu, naravno da sam znao da iza toga stoje Đilas, Obradović, Jeremić i ostali. Nije to čak ni dugo skrivana tajna. Iako su želeli svojim nepojavljivanjem u početku da privuku veliki broj običnih ljudi. I uspevali su u tome. Ja sam pogrešio jer to nisam dovoljno dobro razumeo. Nisam razumeo jer sam od početka pogrešno pristupio tome sve ih osuđujući, smatrajući ih Đilasovim, Jeremićevim i Obradovićevim pristalicama. A u stvari tu je bio jedan značajan deo ljudi, bar 50% tih ljudi, što se sad vidi jer su oni umeđu vremenu izgubili 60% tih ljudi koji su uz njih bili. Danas više nisu, imali su 17% glasova, danas imaju 7%. To ih počaste pa im kažu 8. Na terenu ne mogu da dobiju 8. Dakle, ti ljudi su otišli negde drugo. Ili u abstinenciju, ili su promenili u potpunosti svoj politički stav. Ja sam bio kriv što nisam dovoljno, baveći se Kosovom i Metohijom, štiteći interese našeg naroda. Bukvalno, to je za ljude koji ne znaju, to je mučenje, to je na dnevnom nivou
plus imali smo tada stalne odlaske u Brisel, stalnu borbu oko svega. Borio sam se i mučio sam se za dovođenje fabrika ovde. Ponosan na stotine fabrika koje sam otvorio ovde. Ali nisam video određene stvari i sam sam kriv što to nisam video. I zato sam pocenio tu potrebu ljudi da iskažu svoj gnev i zbog jednog nasilja, makar ono bilo minorno u odnosu na ovo, i zbog drugog, i zbog mnogih drugih stvari. Što se, čak i to su stvari koje se dešavaju u životu. Ali sam ja podcenio to što ljudi vide i što to sagledavaju iz drugačijeg ugla. I nisam im se obratio sa punim poštovanjem, nisam im se obratio na način na koji sam kao predsednik morao. To je bila moja greška. Danas vidim da sam pogrešio jer vidim da ti ljudi ne žele da stoje iza ovakvih mafijaša, nasilnika i svega drugog. Druga stvar koja je tu strahovito važna. Podsjetit ću vas na slučaj vešala. Kada smo rekli šta će vam vešalo, ljudi, nemojte vešala da donosite. Ne nose se vešala u 21. veku. Ne zaboravite da ste već ubili Ranka Panića. Mi vas puštamo da šetate gde god hoćete, kako hoćete, koliko hoćete. Vas 500 zatvori ceo grad. Ljudi ne mogu da prolaze automobilima, ne mogu da šetaju sa decom, a neće da idu na vaše političke skupove. Radite šta hoćete, nije problem. Idite gde god hoćete. Pustili smo da ulazite u RTS, pa smo vas molili i polako iznosili da izađete. Pustili smo sve one za koje ste molili da budu pušteni, koji su tukli policajci. Uradili smo to. Za vešala smo vam rekli, ljudi, nema to smisla, oni su te večeri rekli, ne, ne, to su naprednjaci izmislili, poslali provokatora. Da se sećate toga? A onda su, kad smo ustanovili da je ta vešala donao potpredsednik Dveri, onda su rekli, pa dobro, nema veze, pusti sad vešala, to je maketa. Zamislite, vešala su maketa. Vešala ne mogu da budu maketa. Kao što ni testera su, koja nije bila naravno, ali prikrčena. Vešala kao maketa znači da će ta vešala da budu stvarna. Kada vam se kod Čehova pojavi u prvom činu, puška okačena na zidu, u trećem činu ta puška opali. Ne igrajte se sa takvim stvarima, ljudi. Slagali su tad, nastavili su sa tim. Sjećate se one podvale koje su pokušali da prodaju građanima Srbije kada je onaj njihov istaknuti aktivista iz Zemuna, Krstić mislim da se preziva, pokušao da udari onog starijeg čoveka, diva neki čovek, išao je sa pijace, nosio je kesu. Pa ga je taj stariji čovjek udario, oborio ga, oni su pokušali to prikažu kao nasilje tog čovjeka koji se samo branio od psovki najstrašnijih napada fizičkih na sebe. I tada su lagali, pokušali da podvaljuju. I sada ste dobili priču o knjizi. I ja znam zašto sam sve ovo ispričao. Zato što znam dvojicu ljudi do čijih mišljenja mi je veoma stalo, koji su bili uvereni da smo mi namestili paljenje knjige. Ja nisam mogao da ih ubedim. Oni su mi rekli, istraži, dokaži nam to. Ja nisam mogao da ih ubedim. Ljudi, šta govorite? Odakle vam takva ideja? Je li moguće da tako nešto mislite? On sam shvatio da oni to stvarno misle. I da budem iskren, kada su ovo sve završili, oni su mi rekli, je li moguće da smo mi bili slepi kod očiju? Dakle, šta se dogodilo? Videli ste Mariniku Tepić, onu koja je 7 stranaka politički promenila. Što znači, može da izmisli šta god hoće. Može da slaže šta god hoće, ništa nju ne sekira se uopšte. Kao i onaj Bastać dan posle. Oni su misleći da kad se vide samo pantalone i rukavi od jakni, da ne možemo da utvrdimo ko je to uradio. Neki ljudi su utvrdili, mi smo znali od početka o čemu se radi. Ali tužilac ne saziva ništa, ne mogu nadležni državni organi, ne traže ništa, jer tužilac ne misli da tu ima biće krivičnog dela. A ja mislim da je to strašno. Onaj ko spaljuje knjige, taj će da spaljuje ljude. To se dešavalo samo u nacističkoj Nemačkoj i nikad više. Nemojte da se pravite da to niste čuli. Jer, znate, mi nismo uhapsili u Francuskoj, kad upadate u nacionalni servis i u Engleskoj, hapse vas i Bog zna kad vas puste. Hapse vas zato što bacite bilo koju baklju ili dimnu bombu. Mi ovde ne hapsimo nikoga. Stalno pričaju o diktaturi ovde, a demokratiji tamo. Da se vratimo, izvinite. Vratit ćemo se, posle ćemo o knjigama da pričamo. Samo oko knjige da završim, molim vas, mnogo je važno. A onda oni danas kažu, pošto su shvatili da imamo i da znamo imena ljudi. Jedan je, ne znam, sa Čukarice, jedan je iz Smederevske Palanke ili Velike Plane, nemojte me držati za reč, dakle, sve znamo. I sve naše pitanje, pa čekajte, što niste rekli ranije? A što si juče govorio da ćeš da otkriješ snimak nekome će da se vidi da nisu oni, a danas kažeš da je član vaše partije? I što je najgore, posle toga kažete nećemo da ga isključimo. Nećete da ga isključite ni zbog paljenja knjiga. Kao što niste isključili ni onoga koji je pretio silovanjem. Jer pretnje silovanjem, paljenje knjiga nije dovoljan razlog za isključenje.
A šta jeste, izvinite? Da siluje? Da ubije nekoga? Hoćete li ga tada isključiti? Ili ćete nam predstavljati kao dobru budućnost da glasamo za one koji prete silovanjem i koji spaljuju knjige? Dakle, i ta laž se dogodila danas. I potvrđeno je, sami potvrdili da su lagali. Vidjet ćemo to kasnije malo. I niko nije ni rekao, ej, izvinite, mi smo slagali. Što se tiče ovoga, videli smo nekoliko stvari. Oko slučaja samog Bastaća. Dakle, jel mogu da vas zaustavim? Da vidimo jedan deo ispovesti koju će naši gledaoci moći u celosti da vide večeras u specijalnom izdanju Crne hronike mog kolega Mladena Mijatovića. Ja sam videla deo ove ispovesti. Mogu da vam kažem da sam ovo viđala samo u filmovima o mafiji. Ajde da pogledamo jedan deo te ispovesti. Da, ja sam kao njegov čovek od poverenja i desna ruka i venčani kum bio zadužen između ostalog i da uzimam koverte sa novcem od bespravnih graditelja s kojima je sklopljen taj dogovor i odnosim ih Marku Bastaću. Kada jedno od tih koverti nisam odneo, posle nekoliko meseci moj život se pretvara u pakao ovim što mi se dogodilo i što mi je urađeno. Evo, vi ste ovde mogli samo da čujete deo. Samo jedna stvar koju želim ljudima, ne samo u Beogradu, u celoj Srbiji da kažem. Dakle, nema cvećke, ima mnogo ljudi koji prave razne gluposti koji su u SNS-u. Kao što vidite, ja uvijek tražim da sebe i da nas kritikujem. Ali ovakvih slučajeva, uveren sam da ovako jezivih nema, kojih ima, na najbrutalniji način bismo se sa takvim obračunali kod nas. Da li uzimaju pare za to? Siguran sam da je neko negde uzeo. Siguran sam da je neko govorio čak, ej, ej, mi to nosimo u stranku ili Vučiću ili ne znam kome. A da nikada nisu doneli. Molim te ljude koji su im davali pare da dođu da mi kažu da pohapsimo te predsednike... Šta biste vi uradili? Da pohapsimo predsednike opštine i Srpske napredne stranke. Broj jedan. Ali ovo vam pokazuje prvu stvar. Dakle, da je reč o sistemskoj i sistematskoj pljački. Koju priznaje čovjek koji je direktno učestvovao u tome. Ja sam pogledao danas na pretraživaču, dakle, i video da je taj čovjek bio gost u jednoj emisiji, predstavljao listu Marka Bastaća za izbore, dakle. Ovaj čovjek koji o tome govori. I ako ste vi za svaki građevinski objekat u starom gradu, u verovatno najlepšoj našoj opštini u Srbiji, najbogatijoj u centru Srbije, dakle, da ste za svako bespravnu gradnju vi uzimali da nešto legalizujete nekome novac za sebe. I to traje već godinama. Čekajte, ljudi, vi pričate nekome o korupciji. Vi pričate nekome o tome. Kako vas nije stid? Pa nije ovde reč o lokalnom službeniku. Reč je o potpredsedniku političke stranke. Reč je o predsedniku gradskog odbora. O čoveku koji bi trebalo da nam uredi život u Beogradu. Kako? Tako što će da nam stavlja kese na glavu. Tako što će za sve, pa ono što mi je rekao Mladen, da je govorio o tome da su uzimali od dece. Jeste, to ćemo isto videti. Da su uzimali od dece. To ćemo isto videti deo. Ali ima mesto u politici posle ovoga za Marka Bastaća i za... Ne, završena ta priča. U politici možete uvek da se vratite, kao što sam bio siguran uvek da nema mesta za Dragana Đilasa posle onolike, posle pljačke od 620 miliona evra. Možete da radite šta hoćete. Sve je moguće. Ljudima to uvek ostane u podsvesti. Možete da lažete. Možete vi kao Obradović da govorite svaki dan Vučić je tu kao ženu ovu ili onu ili ne znam šta. Nisam nikada podigao ruku ni na jednu ženu, ni na jedno dete. Nikada. Dakle, možete da izmišljate, ali kad ljudi vide da je nešto istinito, ne vredi. A nemojte da vam govorim za koga od vas postoje sve službene beleške kako ste tukli i žene, i tasta, i sve drugi. Ali o takvim stvarima nikada javno ne želim da govorim. Bar ne o imenima. Ali se Đilas danas na konferenciji za štampu nije ogradio od Marka Bastaća. A je li se ogradio od onoga koji je pozivao na silovanje? Nije se ogradio, nije. A zašto? Kako da se ogradi? Kako da se ogradi? Jedino što znaju to je da prete, to je da kažu tužit ćemo vas. Ja ni jednom nisam tužio ljude koji su lagali. Da treba da tužim danas zbog toga što su objavili kako članovi moje familije spavaju kod Bebe Popovića u kući. Ja nikad nisam ušao u kuću Bebe Popovića. Ni ja, ni članovi moje porodice. Nikad u životu nismo spavali kod njega. Da treba za svaku laž, za svaku neistinu da ih tužim. A tužio bih onda po 500 puta dnevno. Nikada nikoga nisam tužio.
borim se svojom istinom. Ne postoje laži koje nisu izgovorili i koje nisu izgovarali, pa šta sad? Izađeš pa se boriš. A ljudi uvek vide da li je nešto istina ili ne. Laž može da traje kratko. Pogledajte, oni nisu mogli da izdrže. Bolje da su ćutali da danas nisu odgovarali na sve ovo. Oni nisu mogli da izdrže jer ne mogu da podnesu. Ne mogu da podnesu i onda su sebe dodatno uništili svojim odgovorima i pokazali celom narodu da sve što je Lešnjak rekao istina. To kad vi kažete da nećete na poligraf, kao što je rekao Bastać. Poligraf je za ljude koji ne znaju, reč je o detektoru laži. Detektor laži ne možete da prevarite. Detektor laži u jednom promilu slučajeva, jedan od hiljadu, može da se kaže ne funkcioniše. A zašto? Ali ne može da prevari. Zato što imate takozvana test pitanja. Ali mi nemamo problem sa tim. Evo, prihvatamo da rade Englezi, Nemci i Amerikanci. Dobro, ali... I vidjet ćete da svima je jasno da ovo što je Lešnjak izgovorio suštinski. A sad ćemo da vidimo još jedan deo te ispovesti pa da vidimo šta će nam iz tog dela biti jasno i naravno da podsjetimo gledaoce naše televizije da će celu ovu šokantnu ispovest moći da vide od 22 časa u specijalnom izdanju Crne hronike mog kolege Mladena Mijatovića. Na neke od odgovora koje Marko nije bio zadovoljen udario mi je par puta u stomak gde sam ostao bez vazduha u toku te noći. U jednom trenutku sam pao sa sve stolicom i ležao sam tako sa sve stolicom nekih pola sata dok su se oni nešto dogovarali tamo u kancelariji. Čašu vode vam nisu dali? Ne. Ništa od toga ne postoji te večeri zbog tog mog poteza koji sam učinio, ne odnevši tu kovertu ili šta god uradivši sa njom, ali ona nije stigla do njega. Pojasnite još jedan puta situaciju kada vam stavljaju kesu na glavu. To je po mafijaškim zakonima jedna ozbiljna ili poruka, a ukoliko se i pretera sa tim, sigurna smrt za osobu koja je kesa na glavi. Pa ne znam šta da vam kažem. Možda ti ljudi stvarno pokušavaju da budu kriminalci u svojoj glavi. Ne znam da li mi je to ideja. Bave se lokalnom politikom kao što si i ja bavio. Možda tu postoje neki drugi zakoni koje ja nisam ispoštovao. Evo ovde smo mogli da čujemo isto deo. Prema njemu su primenjivani, kako je Mladen rekao, ti mafijaški principi. Pa prosto... Ja kada sam jedan put rekao, nisam se šalio. Ja naravno ne smijem da govorim o mnogim stvarima koje znam. Jer sam primoran da štitim službenu tajnu. Ali kada sam nekoliko puta govorio da ne smije da nam se dogodi, da Srbiji ne smije da se dogodi da zemljom upravljaju oni koji su pridruženi članovi Škaljarskog i Kavačkog mafijaškog klana, a to sam u tri navrata ponovio, video sam niko ne reaguje pošto valjda misle da nešto izmišljam, danas čini mi se da je ljudima sasvim jasno. Da dalje ne govorim. Da, ali da li je evo ovo sve što je radio Marko Bastać posao jednog predsednika opštine ili, ili mafijaša? Pa pitam nešto. Vas plastično da mi objasnite i da mi kažete. Ne mogu ja da objasnim, nisam stručan za ovakve stvari. Znate, ja sam gledao Scarface i tako dalje, ali da Marko Bastać udara ljude u stomak vezane i da ih obara sa stolice, da mi je neko rekao, ja bih rekao da je on kriminalac u pokušaju i tako dalje, da se trudi da i rekao bih čak i psihološki koji su to sve razlozi, ali nema smisla da ja kao predsednik o tome javno govorim. Šta građani mogu da očekuju? Građani mogu da očekuju da nadležni državni organi obave svoj posao. Nema to velike filozofije. Suviše je krupna stvar, suviše je teška stvar i suviše je ozbiljna stvar da bi mogao bilo ko da zataška na bilo koji način. On je danas odbacio, gostujući na jednoj televiziji, odbacio sve ove optužbe. Ja bih volila da pogledamo šta je rekao i onda se vraćamo u studiju. Ministar takođe nudi poligraf. Hoću da mi to prokomentarišete. Da li biste bili spremni da idete na poligraf? A da li mislite normalno u ovoj zemlji da bilo ko ode na poligraf? Posle svih afera poligrafa u ovoj zemlji. Pa poligraf je ovde uglavnom služio da odbrani onog koji se tereti za nešto. Ma poligraf u ovoj zemlji, gde vam smeštaju ovakve stvari, pa namestit će poligraf da kaže da ja lažem, a da on govori istinu. Znači, ne pada vam na pamet, idete? Ne pada mi na pamet, ušte idem na takve stvari koje oni mogu da nameštaju.
Pa sad, čekajte. Samo da bi ljudi razumeli. Poligraf, detektor laži, nemoguće je namestiti. Zato sam ja sa sigurnošću govorio nekim drugim slučajima. Vas podsjetim, kada je danas je Nebojša Stefanović rekao, pa ajte, molim vas, ako tvrdite da laži, zađite na detektor laži. Čekajte, ako je nevin, zašto ne bi izašao? A samo da me pustite da kažem. Hvala vam. Dakle, jer ne mogu rečenicu da završim. Nemam ništa protiv, ostaću koliko god vam treba, samo odgovorit ću na svako pitanje, me pustite. Dakle, danas je gospodin Stefanović govorio o tome i rekao, vidjet ćemo hoće li se odazvati na poligraf ili ne. Policajcima je jasno. Čim čuju kriminalca da ovako nešto govori, znaju da je kriv. Dakle, to će vam svaki policajac, profesionalac reći. Svaki. Mi smo to znali unapred. Znate kad smo mi to pokazali? Na jednom primjeru, zato što sam i ja bio verovatno neiskusan, pa ide da pokažem, odgovarao na njihove laži, optuživali su nas za ne znam kakvu aferu, Pajtić i ne znam ko. Ja sam tražio kao predsjednik vlade da idem na poligraf. Ja sam jedini predsjednik vlade koji je želeo da ode na poligraf, da se vidi da li je Pajtić rekao istinu da sam kriminalac ili ne. Ja sam poligraf prošao, a kada su otišli kod Pajtića i rekli da dođete na poligraf i vi, Pajtić je rekao ne pada mi na pamet. Zašto je lagao? Onda se krio kao mali miš, kad su ga drugi tužili, kao mali miš se krio, bežao iz zemlje, pa u stanu se krio, mekane papuče obuvao, da se sakrije, da ne čuju policajci kad zvone na vrata, da on baulja otprilike i da se nalazi u stanu i tako dalje. Dakle, kako bih vam rekao, toliko jadno i bedno da reči nemam. Čim vam neko kaže, ovako histerično, da na detektor laži neće, vi znate sve. Mene samo interesuje da vidim večeras šta je sve gospodin Lešnjak rekao i dokle je to išlo. A ako je istina jedan detalj koji ja ne smijem da pomenem, koji je zastrašujući, ako je to istinito kako sam čuo od Mladena i Željka da je on to rekao, onda će mnogi da se zapitaju i da kažu sebi dobro smo prošli. Dobro smo prošli. Taj detalj je toliko jeziv da ja nisam u stanju da ga izgovorim. Da, to će moći gledalci, evo ponavljamo, da vide od 22 časa. A kada čuju za takav detalj, onda će svakom biti jasno da li bi neko za sebe mogao nešto slično da izmisli. Ali ajde da vidimo još jedan detalj. Pomenuli ste decu, evo da vidimo o čemu je Lešnjak govorio u ovom delu ispovesti. Navešću vam jedan primer te osionosti i bahatosti koju sam doživeo. Jedan mali primer. Mi smo kao opština Stari Grad sprovodili besplatne predstave za decu, odnosno održavali ih u prostorijama opštine, takozvani Junior Fest. I za nekih 40, ne znam koliko, 50 do 100 dece, koliko god njih želi da dođu, dakle u sali opštine, jedna devojka je održavala predstave za tu decu i mi smo imali dogovor da nekih 10 predstava ona održi u nekoj vrednosti koju će opštini njoj platiti, sad se ni ne sećam, 300 do 400 hiljada dinara neka bude vrednost tih 10 predstava. Dakle, 30 do 40 hiljada dinara po predstavi je ta devojka trebala da sprovodi. Mi njoj plaćamo, na primjer, sprovedene 3 predstave, mi joj platimo za tu uslugu. Posle nekih 4 ili 5 predstava, on mene pita da li nezadovoljan tim projektom ili ne znam čime. Me pita da li si joj tražio neki novac da nam vrati? Ne. Mislim, prvo sam se bio začuđen tim pitanjem, ne zato što takvih situacija nije postojalo, već sam vam rekao da jeste, ali za takvu neku stvar... Za decu je predstav. Za takve predstave, za neke takve, mislim, mlade, projekte... Mlade, verovatno, umetnica. Ne. Sigurno nisi. Ne, nisam. Nisam ni znao da je trebalo. Možda bih to i uradio, da je trebalo, okej, uradiš. Našta mi je on rekao, okej, otkaži onda preostale predstave. Da, ali na osnovu čega da otkažem, šta da joj kažem? Ne znam, snađi se. Znači, očigledno postoji neki nivo u svesti kada vi postajete previše moćni, verovatno u svojoj glavi. Ne znam šta da kažem. Deca su ostala bez predstave. Pa da, ali vraćam se, da, deca su ostale, otkazane su predstave. Rekao sam devojci da... Mi više ne sarađujemo. Kad me ona pitala zašto, ja sam rekao do mene je neki problem. E sad, čuli smo i ovaj deo. Da li ovo vama liči na jedan poznati scenarijo koji je prisutan kod njih? Setimo se Pionirskog rada, Heterlenda, gde su ovako otimali od deca, stavljali u svoje džepove. Kako vama ovo izgleda? Ovo je još gore.
Ali, kako bih vam rekao, ja sad razumem nešto drugo. Sad razumem zašto oni histerično napadaju sve što se radi i sve što se gradi u Beogradu. Zato što oni odmah izračunaju koliko bi to para bilo u njihovim džepovima. Oni ne mogu da razumeju da je neko pošten. To nije u njihovoj svesti, to nije u njihovoj podsvesti. Oni samo računaju koliko bi mogli da ukradu na nekom projektu. I to je tačno to. To je autoprojekcija, dakle, u svemu što vide, oni vide koliko da su oni na mestu bilo koga koliko bi para ukrali. Sad ja razumijem zašto lupaju gluposti oko, ne znam, Dahalana, Adama. Čovjeka optužuju inače ambasadora, zvaničnog ambasadora Palestine u Crnoj Gori. A inače, znate s kim je taj zvanični ambasador Palestine u Crnoj Gori imao prvi sastanak u Beogradu od političara? Sa Draganom Đilasom, verovali ili ne. Samo što to, ali naravno, to nisu rekli. Samo što to nisu rekli. Da. Ali šta ćete, to je samo jedna pikanterija u moru njihovih laži. Ali to je, kako bih vam rekao, potpuno nevažno. Pričali su o poljoprivredi, nije tu bilo nikakvog ni krivičnog dela, niti bilo čega. Samo želim da vam kažem kako to sve izgleda kod njih. A za razliku od njih, vidite, ja sam spreman da idem na poligraf i za oružje i za sve drugo. Naravno da ću da se borim da Srbija prodaje oružje. Da lično učestvujem u tome, ne pada mi na pamet. Meni novac nije potreban. Ja živim za to da se jednog dana priča o tome kako je srpska ekonomija napredovala, kako smo promenili lice zemlje, kako smo izgradili pozorišta od Vranja do Subotice, kako smo izgradili puteve svuda. 9. novembra želim ljude da obradujem. 9. novembra otvaramo kompletan autoput od Niša do bugarske granice. Što bi rekao profesor Stojan Radenović, počeli smo da štancujemo. Dakle, a onda ćemo 19. decembra za Svetog Nikolu, na dan moje slave, nadam se da ću imati čast i priliku da otvorim i autoput od Brenovac Surčin, pa nećete više morati preko Umke, a ljudima sa Umke i Ostružnice da kažem da ćemo da napravimo 4 trake, da vidimo iza i da rešimo pitanje klizišta jedan put za uvek. Da ne bude problema za izlaz, da bi ljudi sa Čukarice, Železnika, da bi ljudi mogli da izlaze tu na autoput Miloš Veliki, da ne moraju da idu, da čekaju završetak kompletan novobeogradske izlaznice ili da idu do Surčina. Kažu neki pametni ljudi u Nemačkoj da koliko su vam putevi razvijeni, toliko vam je i zemlja razvijena. Zapravo, koliko su vam dobri putevi, koliko puteva imate... Onda mi najbrže napredujemo u svojoj istoriji, ako je to parametar. Ne može to da bude jedini parametar. Mnogo mi je žao ovih naših turskih prijatelja što su poginuli danas. A ja sam se uplašio kad sam se pentrao gore na... Jeste, vi ste pre nekih mesec dana. Sećate se i priznao da sam se uplašio. Izdržao sam, bilo me sramota od vas novinara da se ne popnem gore, a baš sam se uplašio jer ono loše je stajalo, ne stoji dobro. Mnogo mi je žao. To je jedno fantastično gradilište i ogroman trud i rad i ogromna energija i naših ljudi, i Rusa, i Turaka, svih koji tu rade. Užasna nesreća. Molim ih da prime moje saučešće i turskom predsedniku moje saučešće i kompanijama koje su ih zaposlile. Kada pominjemo ove autoputeve, ne znam da li ste imali priliku juče da vidite šta je upravo ovaj Bastać uradio u Grdeličkoj klisuri. Ne znam zašto mu smetaju ni saobraćajni znakovi, ali mu smetaju izgleda i transparenti sa vašim likom i likom Milorada Dodika. To je postavila, to čak niko iz Srbije nije postavio, nego su iz Republike Srpske postavili. Oni su skinuli onaj transparent koji stoji u tunelu iznad kod Grdeličke klisure. To je u redu, pokazali su mi to jutro, spravo da vam kažem, pošto ja to nisam video kad i svi drugi ostali su to videli, valjda juče. Ja sam to video jutros. To je inače donela firma Integral koja je radila na tom putu. Možete da skinete šta god hoćete, ali ne možete da promenite činjenicu da to vi niste uradili, a neki Vučić i vlada, ne znam, Ane Brnabić, Nebojša Stefanovića, Zorane Mihajlović ili ovoga ili onoga, to jeste uradila. To ne možete promeniti. To su činjenice. Tako da taj put će da ostane, to je najvažnije. I ostaće budućim generacijama, ostaće našoj deci. A to što ste pokazali da ste u stanju da uništavate tuđu imovinu, pa sad smo saznali da ste u stanju ostavljate kese na glavu, a ne smijem ni da kažem šta sam čuo da su još radili. Ne smijem da kažem, prosto nije pristojno da to izgovorim. Dakle, kese na glavu svojim kumovima zato što su vam uzeli jedan kovarat, pošto svaki kovarat pripada vama. Naravno da niti mogu da opravdam to što je taj čovjek uzimao taj jedan kovarat, a ti si ukrao do tada 10-11 kovarata.
ali to je sad valjda, ajde da ne ulazim dalje u to. Tako da, za mene je važno šta će iza nas da ostane. A koliko god neko pričao bilo šta, autoput Miloš Veliki mi smo izgradili u potpunosti. Autoput, južni koridor, potpunosti smo mi izgradili. Istočni koridor mi smo izgradili. Otvaram uskoro prema Kelebiji 27 km novog autoputa. To je takozvani Ipsilon krak, veoma važan. I za Mađare i za Srbe, dakle. Mnogo važan i baš sam ponosan. Baš sam ponosan. Za dve godine ići ćemo prugom do Novog Sada sa svim stanicama, dakle sa dve stanice ili tri stanice između, ići ćemo za 35 minuta. Ko će onda da ide automobilom? 100 puta bolje. Centar Novog Sada, centar Beograda. Uzmete taksi gde vam treba na... ili pešice prođete, pošto je na super mestu i u Novom Sadu, železnička stanica i u Beogradu. E, sada, ja vas opet vraćam na neke ružnije stvari. Ovo su zaista lepe stvari o kojima pričate. Samo se nadam da nisu opet Đilas i Bastać. Pa, mislim, paljanje knjige. Moramo da vas vratimo. S obzirom na njihovo jeste, rekli ste na početku, ali ajde samo da pogledamo. Mi smo pripremili da vidite vi kako su oni izveštavali. Pre dve nedelje su tvrdili da nemaju ništa s tim. A da vidimo kako su mediji sugerisali. Moje da odgovorim njima, kao što oni ne odgovaraju vama. Ali stalno napadaju, valjda ste nam. Nije problem, ja sam na to naučio. To je, loše bih se osjećao kada se to ne bi dogodilo, mislio bih da nešto loše radim. Ede samo da vidimo taj prilog. Srpska napredna stranka je pronašla sigurno neke ljude koji su zapalili to što oni kažu da su knjige, to je inače običan politički pamflet, da bi optužila opoziciju da je to radili. Dakle, niko od aktivista juče nije palio knjigu. Znači, to je sve oprobani recept. Iz jednog podruma koji se nekad nalazi u Jajincima i koji je tada bio kancelarija zla, koja je ljudima radila sve i svašta, isterivala ljude iz kuća, nazdravljala kada je ubijen premijer, govorila ura kad se kretala u ratove, a onda dok su ljudi ginuli, useljavala se u stanove, sad je ta kancelarija zla premeštena na Andrića venac. I nema nikakve sumnje da čitavim ovim cirkusom rukovodi upravo Aleksandar Vučić. On je prvi rekao da smo knjigu zapalili, Marko Bastać i ja. To nije niko drugi rekao. Predsednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas nije želeo da odgovori na pitanje Pinka Informera o paljenju knjige zamenika gradonačelnika Gorana Vesića, ali najavio je da će sutra održati konferenciju o montiranim i lažnim snimcima. Vezano za Vesića Gorana, da li su vaši ljudi na snimku koji je objavio portal Borba, a na kojem se vidi paljenje knjige Vesića Gorana? Poštovana gospođice, vi znate da mi pravimo konferencije, ja sam to na početku rekao isključivo za medije i za novine. Dobra, ako ste vi, samo malo, ako ste vi da odlučujete ko su medije... Ja vas najljubaznije molim da me vi ne prekidate, ja sam saslušao vaše pitanje. Izvinjavam. Nema problema. Vi za nas niste medije, vi za nas niste novine. Vi ste propagandno glasio Aleksandra Vučića. Znate naš stav o televiziji Pink, da ste vi samo tabloid u elektronskom izdanju, da platite ljude, ja protiv vašeg direktora i nastavnika nemojte da prekidati. Ko se to naučio da prekidate ljude da govore? Pa gospodine, pa ko vas je to naučio? Pa postavite pitanje, ja odgovorim. Znači, ne možete prekinuti. Znači, Marinika Tepića, Marko Bastać i ostali govorili da mi ovdje pustimo sve da govorimo. Ali odgovorimo samo na pitanje novinara medija. Za sve prave novinare najavit ću da ćemo sutra govoriti o montiranim i lažnim snimcima koji se pojavljuju sa bezbednosnih kamera MUP-a Srbije, u medijima i tabloidima i u našoj zemlji, a i u zemljama oko nas. Hvala vam.
Dva dana pošto se pojavio snimak paljenja knjige Gorana Vesića, lider stranke Slobode i pravde Dragan Đilas potvrdio je da je u paljenju učestvovao jedan član njegove partije. Negirao je međutim da je paljenje organizovao član predsedništva stranke Branko Miljuš, koga su za to optužili provladini mediji. Kao dokaz navodi deo snimka u kome se čuje da Miljuš zaustavlja ljude koji knjigu pale. Dragan Đilas kaže da član njegove stranke koji je u incidentu učestvovao neće snositi bilo kakve sankcije, uveren da je ceo događaj režirala BIA. Čovek koji je donao knjigu, donao je na samom početku, bio obučen u belu jaknu, njega na snimcima nema. Mi ćemo pokušati da ga nađemo na snimcima ljudi koji su to sami snimali. Kad je došao tamo, počeo je da viče, da se pali knjiga. Jedan od ljudi koji je bio tu je prihvatio to. Kada je Branko Miljuš rekao, nemojte to da radite, mi knjige ne palimo, taj isti čovjek je sam ugasio knjigu. I to je sve. Zbog čega sa svim ovim objašnjenjem u javnosti izlazite tek sada, nakon što se pojavio snimak, dve nedelje ste tvrdili da se ne zna koji da je da su Ali ništa mi novo danas nismo rekli od onoga što smo rekli pred dve nedelje. Zašto nam ranije niste rekli da ste vi vidjeli ko pali knjige? Mi nismo znali Evo, ovo je bila malo duža verzija onoga kako su oni izveštavali. Kako komentarišete ovo? Da se ne naljutite, možete vi mene dovedete ovde da sedim inače i da gledam vaš program, ali ovo baš nije imalo smisla. Pa ne, teli smo da pokažemo kako su oni izveštavali na koji način i videli ste u početku optužbe za vas. Imali ste i gore stvari, one su mene napadali direktno, govoreći u stvari da lažem de facto kada sam rekao da su to oni uradili. Na kraju je Đilas rekao pokazat će montirane i lažirane snimke. I nije pokazao ni jedan montirani i lažirani snimak, zato što nema montiranog i lažiranog snimka. Svi snimci su istiniti. Ne želim da govorim o pričama o kancelariji zla i nemoj da govorim ko je sve u kancelariji zla bio. A o Zoranu Đinđiću se nikada niko nije proslavljao u mojoj kući njegovu ubistvu. Jer ja nisam ni skot, ni magarac kao što su mnogi od njih, da se radujem nečijoj smrti. Čak sam se suprotstavljao nekima u stranci koje sam tada bio. Da sam bio njegov politički istomišljenik, nisam. A to vam govori njihov obračun danas sa svim ljudima koji su bili bliski Zoranu Đinđiću, od Popovića do Vesića pa nadalje. Ali njima smeta to što sam ja rekao istinu i o tim ljudima. I kada za nekoga kažem da je notorni narkoman, ja vam kažem on je notorni narkoman. Ne zato što mi to treba da nekome zalepim etiketu, već zato što govorim istinu, da bi ljudi znali sa kim imaju posla. I nema tu velike filozofije. Što se tiče ovih laži, ja mislim da ljudi sada, da im je sve jasno. Da su sve razumeli. Mi iz toga moramo da se izvučemo u smislu super, za dva dana proći će sva ova gužva oko svega. Moramo da se okrenemo razvoju, moramo da pričamo o našoj zemlji, o tome šta da uradimo sa mladima, kako da uradimo sa mladima, kako da napreduje naša Srbija. Jasno je svakome da one nisu nikakva budućnost i da to neće biti. I ja to vidim sad po ljudima i zato mi je žao što tim ljudima koji su među vremenom mnoge stvari razumeli se, ja nisam obratio na pravi način do pre godinu dana, iako sam mislio, činilo mi se da se vidi koliko se trudim i koliko se borim i koliko smo ispravnih stvari uradili. Ali očigledno da nisam video dobro sve i da taj nedostatak pažnje i možda nedostatak želje da objasnim sve i da se borim i za svakoga i za svakog od onih ljudi koji drugačije misli od mene i koji me ponekad uvredi, to je bila moja greška. A što se ovih tiče, ja sam vam jedan put rekao, i to su lagali, kao neću da priznam izbore. Pa ja sam priznao izbore Bogdanoviću kada sam izgubio za 0,4% glasova i to iste večeri u 9:30. I nisam tražio ni ponovno prebrojavanje, niti bilo što. Tako rade to časni ljudi, a ne kao oni kad izgube sa 55:15, pa kažu nije regularno. Ali šta da radite? Ja mislim da je strašno važno i mnogo važno da mi gledamo našu zemlju, da gledamo kako da povećavamo rast, da gledamo kako da povećavamo plate, penzije, ali da to bude na stabilnim nogama, da kako da usporimo proces odlaska mladih, a da negde 2025. pošto je
po papirima koje imamo, po dokumentima 2027. imat ćemo jednak broj onih koji se useljavaju u Srbiju sa onim koji izlaze iz Srbije. Da probamo da to pomerimo za 2024. do 2025. Da izgubimo manje od baze fertiliteta. Da se radujemo svakom novom detetu, a ne da vređamo buduće majke kao što vređaju Pajtić i ostali, Nelu Kuburović i tako dalje. Zamislite vi da imate suprugu, ćerku, sestru, koja neko kaže, ej, mi smo mislili da ona ništa ne zna, ali vidiš da nešto zna. I sad kad vi to čujete, vi se pitate, ali moguće da taj čovjek nekome nešto negde predaje? Je li moguće da su ti ljudi obavljali najviše državne funkcije? Je li to moguće uopšte? Je li moguće da se tako odnosite prema ženama? I na to se smeju, sprdaju se i niko ne reaguje. Niko ne reaguje. Zamislite da je to rekao neko iz SNS-a. Mi bismo ga sklonili svakako, jer bi to za nas bila sramota. Kod njih, ma ne, to je uobičajeno. Kao i ove stvari koje rade. To staviš mu malo kesu na glavu, malo ga udaraš rukama u stomak. Malo otimaš, malo vređaš. Znam, malo... Zamislite, malo pretiš. Zamislite tu čast nekoga ko udara vezanog čoveka za stolicu. Šta je u tvojoj glavi? Imaš li trunku morala? Imaš li išta, ali da ne govorim kad ljudi, ako večeras budete ovo emitovali, ako je to istina što su mi rekli, čući ljudi mnogo strašniju stvar od ove koje se ja iščuđujem sad. Ali ima još neko važnije pitanje? Ima važno pitanje. Juče ste se vratili iz Brisela, pa nisu neke dobre poruke kako se Evropska unija ponaša. Vaša rečenica juče da sudija menja pravila u toku igre, prilično je zabrinula javnost. Pa nije zabrinula nikoga, Gordana, zašto to nikoga ne interesuje. I sad ovo što ali pričamo, ako kažemo da je to strateški cilj, a onda nas, kako ja to kažem, klizeći zaustave, šta onda? Ne zaustavljaju nas oni klizeći, nisam ja tako rekao. Ne. Drugačije sam ja nešto govorio. Prvo, to je naš strateški cilj, mi moramo svoju zemlju i sebe da menjamo, mnogo više nego zemlju, da svoj pristup problemima menjamo, da demokratizujemo sebe, da uradimo mnogo važnih reformi. Ekonomske reforme smo proveli, moramo da držimo disciplinu u javnim finansijama, to je najvažnije. Sve ostalo radimo veoma, veoma dobro i veoma uspešno. Očekujem još veće investicije, značajnije. A zašto je ta ekonomija toliko važna? Pa zato što od toga živite, znate. To je hleb nasušni, to je kvalitet života, to je poboljšanje životnog standarda. Ekonomija je sve. Samo one zemlje koje su ekonomski jake, one su vidljive u svetu. One koje nisu, niko ih ni za što i ne pita. Dakle, to su vam samo dva faktora, ekonomija i vojska. Treći faktor ne postoji, ali vojska zavisi od ekonomije. Zato Amerika ima, ne znam, 700 milijardi ulaže u vojsku, Kina ulaže 400 milijardi, Rusija ulaže 55 milijardi, ali mislim da ulaže pametnije inače u strateške stvari, ali kao što vidite, ekonomija je ta koja dozvoljava koliko će. Mi kad uložimo milijardu, imajući u vidu našu veličinu, mi smo veoma srećni. Dakle, sve zavisi od ekonomije, od snage, zato toliko pričamo o ekonomiji. To su stvari koje mi radimo zbog Evropske unije. Nemam ja šta da zamerim ni Jean-Claude Junckeru, ni Federici Mogherini, oni su zaista dobro radili svoj posao, ali postoji promena raspoloženja unutar država članica i mi to moramo da konstatujemo. I kada vidite da se promenila njihova taktika, ja sam to rekao, to je kao da krene kiša da pada i protivnički trener je promenio taktiku. Ili nije protivnički, prosto kiša je krenula da pada, ne možete više da igrate na fudbalskom terenu kratak pas. Uzme šutire se 30 metara i spustit će protivnički golman loptu, klizava je lopta. Dakle, to su stvari. Mi moramo, idemo ka Evropi, radimo svoj posao, ali isto tako, najbliža saradnja sa Rusijom, sa Kinom, sa zemljama Bliskog istoka, Turskom, afričkim zemljama. Ako slučajno budemo pobedili na izborima u martu ili aprilu sledeće godine, onda bih planirao jednu veliku afričku turneju u septembru, oktobru sledeće godine. Sad ne znam kad su zbog vremenskih uslova. Posebno taj subsaharski deo, ali celu Afriku da obiđem. Da stvorimo mnogo prilika za poslove našim kompanijama. Verujem da će do tada i naše građevinske kompanije izrasti da mogu deo tih poslova da prihvate i druge naše kompanije. Tako da imamo širom otvoren svet, mi se borimo za sebe, gledamo sebe i gledamo region. Gledamo da u regionu napravimo najbliže i najbolje moguće odnose sa svima i to je ono što je mnogo važno. Ali možemo bez posrednika da rešavamo probleme? Pa ja sam rekao, tu ćemo imati, kad govorimo o saradnji nas u regionu, ne računajući odnos Beograd-Priština, to je specifičan i mnogo teži problem. Dakle, imat ćemo i dva koraka napred, pa korak i ponazad, ali i to je pola koraka napred. Tako da verujem da ćemo i sada
8. 9. 10. ne znam tačno kad novembra u Ohridu imati korake napred. Pa sad guraćemo i borit ćemo se za to. Ali verujem da će za 3-4 godine, svakako, verujemo da će za 3-4 godine Edi Rama, mislim da nije ni želao da dođe u Brisel, on je našao naravno neki izgovor da je bio na nekom drugom sastanku, ali mislim da je vrlo zainteresovan i ja sam mu na tome zahvalan da gradimo ovu vrstu odnosa u regionu. Pomenuli ste dijalog Beograda i Prištine, tu ide mnogo teže nego što se misli. Albin Kurti, iako još nije formirao vladu, poziva manjine i neke Srbe koji nisu srpska lista, sa njima neće da pregovara. Kako to može da se... Slušajte, da vam ja kažem nešto. Tačno rade sve ono što smo mi radili 80-ih i 90-ih godina. Kada smo mi imali naše Albance, a nismo razumeli šta većina Albanaca želi. A oni su po znacima navoda želeli republiku samo, kako su tad govorili. Mi ih nismo slušali jer ih nismo ni videli. Tako oni danas neće da vide Srpsku listu koja je dobila 96-97% glasova. Hoće da vide svoje privatne poslušnike. Ja nemam ništa protiv toga, to je vaša ogromna greška, to je protivzakonito, čak i suprotno vašim zakonskim aktima, ali to govori kako ste sve nervozniji, kako gubite tle pod nogama i to nije loš signal za nas. Ja naravno, za razliku od drugih ljudi i drugih političara koji uvek na Kosovu misle da treba da skupljaju poene, ja ne mislim da je to moguće, jer situacija u kojoj nam je Kosovo i Metohija ostavljena je katastrofalna. Proglasili su Albanci svoju nezavisnost, elemente državnosti gotovo sve uspostavili na teritoriji Kosova i Metohije uz podršku zapadnih sila. Mi smo u vrlo teškoj situaciji, ali mislim da smo pametnom, mudrom, odgovornom politikom, a ne vikom i busanjem u prsa, uspeli da to pitanje izdignemo i da vratimo i prisustvo Srbije i šanse Srbije da se pita za kosovsko-metohijske stvari mnogo više nego što je to bio slučaj ranije. Da li ćete, ukoliko Kurti bude u pregovorima Prištine, sesti sa njim za sto, s obzirom na to da je on rekao u nekom ranijem intervju pre nekoliko godina da ne bi sa vama ni seo za sto, a ne bi odigrao partiju šaha? On je rekao nešto drugačije. On šah igra slabo da bi mogao da igra šah protiv mene. Ima nekoliko ljudi, Albanaca koje znam, koji dobro igraju šah, ali ova igra slabo šah. Znate, morate nešto bar pomalo da poznajete da biste igrali šah. Pokušao i gospodin Izetbegović da igra šah protiv mene. Iako on igra vrlo dobro šah. Prilično dobro šah. Dakle, šah je ozbiljna igra. I ja sam nedovoljno dobar igrač da bih sa boljima to sebi davao za pravo da igram. Tako da suviše ozbiljna igra. Tako da šah neće nikada igra, bio bi teško poražen. A što se tiče ovih drugih stvari, to je okej. Oni imaju pravo da kažu što god žele. Ja da budem toliko neodgovoran ne mogu, a sa druge strane, kao što je on, a sa druge strane, ne vidim neki smisao, pravo da vam kažem, posle svih izjava koje je dao. Nikakav smisao ne vidim u tome, čak ne da razgovaramo. Ne znam o čemu da razgovaramo. Jer kako je Kennedy rekao, to da pregovarate sa nekim ko kaže ono što je moje, to je moje, ajde da pregovaramo onome što je tvoje, na tu vrstu pregovora ne pristajem. Hvala vam što ste bili gost Nacionalnog dnevnika. Hvala vama. Još jedan put da vas podsjetim na ono što sam želeo da kažem večeras i što bih zamolio da građani čuju. Rast u trećem kvartalu je 4,7%, to govore preliminarni podaci. U ovom trenutku, to je u trećem kvartalu verovatno jedan od prve dve zemlje u Evropi, ili tri maksimalno. I verujem da ćemo dobiti u naredne nekoliko dana podatke da je Srbija prvi put posle 90. godine spustila stopu nezaposlenosti ispod 10% i ja čestitam ljudima u Srbiji na vrlo, vrlo dobrim rezultatima. Hvala još jednom što ste bili gost Nacionalnog dnevnika. Čuli ste, predsednik Srbije Aleksandar Vučić bio je gost Nacionalnog dnevnika. Bojana.